još jedan dokaz da Narodno pozorište Pirot, mislim, ne da prati beogradska pozorišta, nego mislim da u mnogo slučajeva čak i bolje, nego prosto naša publika to treba očigledno na neki način malo bolje da vidi i da shvati da ima pozorište koje je vredno pažnje. Mislim, videli ste, ovo je već osmog na redu i stvarno svake godine publike je sve više i više. Mislim, prosto, da sala Doma vojske jeste neuslovna, ali mi se ne usuđujemo to prebaciti u našu salu jer interesovanje je veliko. Nadam se da će tako ostati i za buduće i prosto mislim da se Piroćanci negde dosta raduju, već je, znaju da u novembar mesec je nekako pozorišni mesec i planiraju one svoje obaveze prema predstavama.